Ljubav prema cveću prerasla je u biznis. Naša sugrađanka Ivana Bogosavljević uzgaja i bavi se prodajom kala. Mi smo obišli njene plastenike i iskoristili priliku da malo porazgovaramo sa Ivanom. Cvećem izražavamo veliki broj svojih emocija i onih najlepših i najsrećnijih, pa čak i onih, nažalost, najtužnijih. Ivana je svoju ljubav prema cveću zasadila u plastenike. Ivana, od kada se baviš uzgojom kala? Od 2016. I kako teče? Koliko danas imaš sadnica? U početku smo imali nekih 450, ja mislim da sad na negde blizu 4000. Koliko je vremena, prvo koliko je ljubavi potrebno da bi se neko bavio ovakvim, mogu slobodno da kažem da je ovo vaš posao, koliko je ljubavi potrebno, koliko je vremena i još nekih drugih odricanja da biste mogli da opstanete na ovaj način na koji ste već do sada opstali? Što se kala tiče, tu nema nikakvih odricanja, ona nije zahtevna biljka, vrlo se lako održava, potrebno je samo da se puno voli i da se puno zaliva. Na koji način se neguju kale? Da li su zahtevne biljke? Nije, kala nije zahtevna biljka. Ona počinje svoju cvetnu fazu negde početkom februara, završava krajem maja. Mi smo sad negde pri kraju, što se branja tiče, i onda miruje od juna do septembra u fazi virovanja. A kako se sadi kala? Da li je kala višegodišnja biljka ili cveta samo jedne godine? Kala nije zahtevna kao biljka za negovanje, može da se neguje u kućnim uslovima i vani, napolje, višegodišnja je naravno, puna je lukovica i svake treće godine bi bilo poželjno da se te lukovice raščlanjuju kako bi cvet bio krupniji. To je što se tiče proizvodnje i prodaje rezanog cveta. I gde plasirate taj finalni proizvod, odnosno cvet? Ove godine, kao što rekao smo, situacija je bila jako teška i meni i svim mojim kolegama koji rade ovaj posao i posao sličan ovom. Mnogi od nas su se opredelili da pomažu, daju ljudima koji se bave dobrotvornim radom i ja sam bila deo te priče, da tako kažem. Bolje je da i taj sam cvet uberemo i da nekom ulepšamo dom na neko kratko vreme nego da propadne ili da ga bacimo. Prosta stvar. I kakvi su planovi za sledeću sezonu? Ovako, ja bih želela generalno da sledeća sezona bude bolja od ove, da bi možemo da plasiramo naš cvet na tržištu, kao što smo to radili i prethodnih godina. Bile su nam prethodne godine uspešne u odnosu na ovo i ovo je, opet kažem, tako kakva jeste uspešna i nekako svi smo se snalazili svako na svoj način, kako je znao. Ja sam imala tezgu, pokušavala sam na tezgu da prodam sam cvet kale. Šta biste u ovom trenutku poručili gledaocima televizije u ovoj situaciji, a šta biste poručili gledaocima nakon ove situacije? Prvo da ostanemo svi zdravi u ovoj trenutnoj situaciji, a nakon toga da svako, pogotovo naše godište i mlađa populacija, može komotno da se bavi proizvodnjom kala. Kala kao kala nije zahtevna, a koliko toliko donosi prihoda, bolje išta nego ništa.